grad bio zaista se trudi s tim sredstvima da pomožemo deci sa smetnjama u razvoju i zaista imamo puno i projekata, ali podržavamo i samu školu Mladost kroz funkcionisanje siranje. Kao što vidite, rekonstruisali smo u potpunosti školu, planiramo nastavak projekata, znači da uslovi zaista budu na visokom nivou, da bi mogli i radnici da nesmetano rade. A danas se pohvala zaista i kolektiv škole Mladost i direktorku, zaista imaju puno inicijativa. Ovo je drugi put da se nalazimo u ovoj školi lepim povodom. Toku ovog meseca je zaista otvorena kuhinica, moja zdrava hrana, i imali smo priliku pre dve nedelje da naučimo puno od dečice šta je zdrava hrana i verujem da će im i taj projekat puno pomoći. To je bilo sa fundacijom Ane Vlade Divac. Danas smo ovde da od njih naučimo kako se ne plašiti od doktora, jer zaista svi imamo taj strah i verujem da će ova antistres soba puno pomoći deci pri odlasku redovno kod doktora. I žela bi da se nastavi sa ovakvim aktivnostima. Pozvala bi sve društveno odgovorne kompanije da se jave i da nastavimo sa ovakvim aktivnostima i zaista mislim da je ovo odlično. Ono što bih dodala je da u 2018. grad Pirot je izdvojio sredstva tako da imamo 4 lična pratioca koja pomažu deci u smetnjama u razvoju, dakle oni ih prate do škole u kuće. Imamo i 2 defektologa u redovnoj nastavi koja pomažu deci u toku nastave. Tako da ćemo nastaviti sa projektima i grada i sa pomoći školi Mladost, ali svakako ovakve aktivnosti su prekupane. Tako da još jednom puno hvala dečici, kao i uvek nas prelepo dočekaju.